svi vi koji ste pratili Assassin's Creed 4 Black Flag, odnosno FSKPZ kanal, znate kakav sam peh imao. Bukvalno pred sam kraj igre koraptovan mi je save game i igra jednostavno nije mogla da se pokrene. Ne znam iz kog razloga, instalirao sam je bar jedno 5 puta i nije mi polazilo za rukom. I evo, konačno sam dobio key i evo, konačno ova verzija radi. Tako da ću ja krenuti sad bukvalno iz početka da igram. Evo, kao što vidite, imam jedinu opciju za start new game. Znači, nemam continue. Nemam da biram load saved game. Dakle, krenut ću iz početka da igram. Naravno, neću snimati. Nego ću se potruditi, znam gde sam stao. Kad stignem do tog mesta, samo ću nastaviti da snimam. 100% neće biti isto. Verovatno neću imati otključane iste stvari, upgradeovan brod, Edward možda neće biti upgradeovan isto kao i, u stvari ne možda nego verovatno, kao i u prošloj epizodi. Možda ću čak i nešto više odraditi, ko zna, više upgradeovati brod, više upgradeovati Edwarda i njegove skillove. Uglavnom, eto, to je to, džabajci, kao uvod za ovu novu epizodu. Hvala vam na strpljenju. Hvala svima koji su pokušali na bilo kakav način da mi pomognu. Nastavljamo dalje. Assassin's Creed 4 Black Flag. Idemo da završimo igricu, jel' tako? Hej društvo, dobrodošli na FSKPZ kanal. Pozdravljaju vas Edward i Vladimir. Ovo je samo jedna mala bonus misica. Evo, dok opet igram Assassin's Creed, znate svi šta mi se desilo. Manje više svi znate šta mi se desilo sa prethodnom save pozicijom, jedva sam uspeo nekako da se dočepam i novo kija i evo sad igram iz početka, ali ajde malo da razbijemo monotoniju, ovaj, odnosno ne monotoniju, nego da koliko toliko utešim one nestrpljive kada je u pitanju ova igra. Odlučio sam da snimim jednu assassin misiju, ovu nismo sigurno radili do sada, znači ne ponavljam je. Uzeo sam ovu misiju, sad ću vam pokazati gde sam. Uzeo sam ovde u ovom gradu. Ja mislim da je u tom gradu, jeste. Treba da ubijem, odnosno da sredim neke grave robere, ono, pljačkaše grobova. To je to. I sad sam prvi put ovde. Oho. Ćemo da vidimo gde su ti grave robberi. Koga ja tu treba da roknem. Sad ćemo mi ovuda. Posle ćemo... evo ga jedan blizu ovde. Njega ćemo da pokupimo. Još nisam u ovoj restricted zoni. Ima i dva sa... Ima dva majstora sa... neosmatračnicama, sa puškama. To su Španci. Super. Sad ćemo mi ovde. Nam oni neće moći ništa. To je to. Ćemo da vidimo kako ćemo da sredimo ove gore. Da nas ne zezaju. A, lako ćemo. Jedan manje. Došao mi je ko kec na 11. Tako da, eto, plan je da izbacim sad ovu misicu. Znam da ima nestrpljivih kada je u pitanju ova igra. Pa ovaj... Da im izađem malo u susret. A pravo da vam kažem, i meni se dopala igra, evo koliko je već igram, a ima već dosta epizoda, nema veze. Istražujemo, lutujemo, radimo misije. Šta? Ko?
tu ima još jedan. A, stigo si, a? Stigo si da me upucaš. Dobro, to nije ništa. Upgradeo sam ja već poprilično i brod i Edvarda, ali recimo kao što vidite još nemamo onu pljucu sa Sleepy, Berserk, strelicama. Eno ga onaj garište, treba da ga ubijem, pa da. Znači, tek sad treba da idem da se upoznam sa asasinima, sa asasinskim redom. To još nisam uradio. Naj James Kidd me pozvao na ono ostrvo Tulum. Alto! Nema nikog. Znači, tek to treba da radim, a to je misija dugačka, koliko se sećam. Ja sam se tu šunjao, svašta radio. Sve rokam, nema zezanja. Čekaj, gde je taj Gary? Evo ga. Ćemo njega. Nije baš bilo bez fajta. Ali nema veze. Malo akcije ne škodi, jel tako? Gde su? Šta, nisu me vid... O, evo ih. Strelac me tamo vidi. Mogu da ga pogodim. Kupio sam nove pištolje koje imaju veći range, kao što vidite, i rade. Imaju isti damage kao i oni default što počinjate s njima. Ali ovaj, imaju veći range. A for fuck's sake, možete li me pustiti na miru? Vidite, imaju mali damage, nije dovoljno jedan bullet da ga ubijemo. Kad si toliko ovaj... Wow, fucking hell! Rapido! Ček da iskoristim. Evo ovdje ima ovaj jedan Mayan Stone. U stvari ima dva. Samo što sam počeo da snimam kad sam jedan već rešio. Ujebote. Gle ovo. Ah, znam. Evo ga. Počeo sam da snimam nakon što sam jedan već rešio. Ali dobro, nećete zameriti. Ne znam koliko sam ih već pokupio, jedno 5-6 komada sigurno. Ček, ček, ček. Jel' ovde? Jeste. Super, super, ovaj, što više igram, nekako mi se sve više dopada igrica. U principu volim ja ovu temu pirata. Jedino što mi i dalje nekad na živac idu te kontrole proklete. Nekad tako neće da odreaguje. Nekad hoće da odreaguje kad ne treba, znate ono, Murphyjev zakon. Op, ajmo ovuda. Sad ćemo malo istražiti ovu eriju i to bi bilo sve od te epizodice. Odnosno od te, od ove epizodice. Čisto malo da prekratimo video ovo. E, sad ja hoću da se popnem, on se... E, pogledajte. On se lepi za... To je ono, a to nekad zna da izživcira, verujte mi. Veliko je ovo dosta ovde. Sad skupljam trenutno pare
da upgradeujem hal i mogu bi Black Jaguara još jednog da ulovim. Gdje je ovdje mogu da skočim? Evo ovdje. Još njih tu ima još. A šta auto? A gde je auto? Evo, vidite kako sad nije hteo da odreaguje na... Na komandu. I onda me udari. Mislim, ne vidite, ali... da snimam i kontroler, vidjeli biste koliko njakam ovo dugme, ono. Ajde bre, više, koliko vas je ovde. Mislim da je to sad to. Da smo sve pobili. A nije do kontrolera, čitao sam ja to malo. Ovaj, nije do kontrolera. E, vidi, ovdje ima još jedna mapa sa blagom. Da, pronašao sam jedno 5 blaga do sada. Negde dobio pare, negde ovaj... Dobio neke planove za ship. Come on. Ajde vidimo, možda ovdje ima još jedan... Black Panther. Come on, ajde kad sam već tu, obično za upgrade treba dva komada neke kože. Ništa, ajde idem ja da pokupim onda taman ovde ovu mapicu. Warning restricted area. Nema više nikog. Pokupim ovu mapicu pa se nadam da će se respawnovati. Živoljkice. 327334. I ovdje dva komada. Nice. To. I šta imamo ovdje? Još fragment. Fragment i još jedan chest. Ajme, iz onog pravca sam ja došao. Tamo mi je brod. Vidite piratsku zastavu. E da, kupio sam... Nova jedra. Crimson jedra, crvena. Krvavo crvena. To baš odgovaram u opisu posla, šta mislite? Fajto sam se jako puno, zato što sam skupljao metal, rum, šećer. Rum i šećer za cash, metal i wood generalno za, jel, upgrade. Stvarno jako puno brodova. Do sada sam oplevio. Imao sam neke jako dobre borbe gdje sam se fajto protiv jednog broda koji je fregate, koji je u tom momentu kad sam se fajto sa njom bio jači brod od mene, ali sam iskoristio jedno malo ostrvce, odnosno neki greben. I bukvalno sam ga vozao oko tog grebena. Imao sam mortare već napravljene i upgradeovane, mislim, na 10 šotova. Ali sam ga non stop vozao oko tog ostrva, tako da on nikako nije mogao da iskoristi prednost u topovima. Možda je dan put, dva put me pogodio i to neka mizerna šteta. Ono me pogodilo dva džuleta. Baš je bio dobar fight. Traja jedno 2 minuta recimo. Možda čak i duže. Malo je 2 minuta. Kako bre sad nema više ovih? Pa taj još jedan mi treba, čoveče.
Ja sam ovdje sve očistio. Black Jaguar, ja sam rekao Black Panther. Izvinjavam se. Da, oni verovatno imaju slabiji spawn rate. Aj, neću čekati sad. Nema veze. Drugi put. Sad znam da ih ima. Pa ću doći kad mi bude trebalo. Ne znam ni zašta mi treba. Njegova koža. Čekaj, zar ovdje nije bio neki... O bože. Mislio sam da ovdje ima neki čamac, ali nema. E, zato se Vlada lepo uključi mapa. Pa obeležiš ovako waypoint. Evo ga. Ja sad imam tu gomilu nekih 327, 334. Na kojoj sam ja poziciji? 340, 473. A, to je ovde. To blago što sam sad našao je ovde. Ovde je malo zeznuta situacija. Već sam ja ovde istraživao. Bio sam ovde, osvojio ovu tvrđavicu. Došao ovde. Tu sve očistio, uradio jedan assassin contract. I onda sam teo da proverim ovde. Ovo mesto, pošto sam vidio da ima Templar assassination misija. Međutim, to je nešto gomila brodova španskih. Onda sam, ovdje treba da idemo ovdje, Tulum. Onda sam otišao do ove tvrđavice, osvojio je i generalno sad je plan da osvojimo ovu tvrđavicu. Pa, šta ja znam, ako hoćete, ajde, možete ostati. Možete ostati. Ako želite, ostanite, pa idemo da osvojimo ovu tvrđavicu i time bi zaključio ovaj, nazovimo ga bonus klip. S obzirom da je totalno one main storija serije. Koga šljivi, ne treba nam sad shift, treba da se fokusiramo ovde. I onda mislim da su to sve medium i easy tvrđavice da sam osvojio. To je... Mislim da je to onda isto kao... Pre nego što mi se zeznula save pozicija. Osim jedne. Mislim da ovdje ima jedna tvrđava. Evo ga, znak pitanja. Vidite kako je ovo polje zatvoreno. Koja je u stvari deo misije. I ne možete da je napadnete. Možete da dođete do nje da se iskrcate. Imate čak opciju i za dok, ali... Ne možete nikako da se popnete unutar tvrđave. Zato što je deo main storija, tako da... Morat ću prvo da je osvojim. Koliko ovdje ima? Što ovdje bi bilo najbolje? E, što me cilja? Jao, ne mogu da verujem. Opet... Opet oluja. Imao sam jedan fight. Isto sam napao tvrđavu. I taman krenula oluja. Znači, ne mogu da verujem. Ovog malo. Ah, izaći će iz. Znači, ovi mali uopšte nisu naivni, ono. Prckaju vas, ali vas... Tako da treba njih srediti što je pre moguće. I
Mislim, kad ostane jedan nije strašno, ali je zeznuto kad ih je više. Vidite koliko su mi skinuli. Mislim da je ovo gotovo. Ovaj mali swivel top sam nabuđio maksimalno, znači on sa ovim Y, ono, kad otkrijete kao slabu tačku, kad ga opalite sa Y, rasturate. Ima tu još... A što mi je nestalo ovo za dok sad? A, evo ga. Idemo! Infiltrate. Penji se, Edvarde, ajde. Dva oficira. Ako, prvo sam sačekao ovog da ga mlatne dva puta, onda sam ga... Ajde ti kod tvoje bombe. Mislim da je... Vidi ga! A pogled, ne mogu uopšte da ga... Uvijek me udari. Pogled, pogled. Ajde da mi završimo ovu priču. Mnogo vas je, brate. Idemo sad na drugog oficira. Ček, šta? Ovi me još vide, a? What the fuck? Da li možda veruješ? Pogledajmo još koji me vide. To je neki bug. E, sad su se smirili. Gorim, gorim! Čekaj, pošto sam ubio dva oficira, što mi je bilo objektiva pre ovoga, bilo je još protivnika koji su me kao jurili. Još jedna tvrđavica i onda mislim da je to to. Osim one tvrđavice koja je deo main storija. Ali mislim da je ona čak nešto easy. Tako da, smešno, 3-4 towera treba da uništim i to je to. A mislim da je u originalu ostalo, odnosno ovaj, u originalu, ono kad mi je pukao save, mislim da su ova tri ostala, ova tri dela, neotkrivena. Eto, to bi bilo to, drugari, mala bonus misijica dok čekate zvaničan nastavak. Ja ću i u imenu fajla staviti, nastavit ću broj sad koji je 57, 58, ne znam koja je epizoda, ali ću staviti bonus ili... ekstra ili nemam pojma šta. Čisto da vidite šta imam od upgrade-a, gde sam stigao. Broadside cannons. To treba, treba dosta. A to mi je jako bitno. Što više cannona, hull armor.
Imam sve, samo mi fali 15.000. Nisam daleko, čoveče. Ajde vidim koliko imam kargo, a nemam puno kargo, a to me sad zezam. Ništa, to mi je sledeće da uradim. Malo ću potrošiti na repair i kupiti municije. Mortar, vrlo bitna stavka. I onda ćemo... Ja nastavljam dalje da igram, da čistim main story. Sve ono što ste već gledali. Ili niste, a možete da pogledate na FSKP za kanalu. I kažem, kad stignem tamo do onog mesta gde smo stali pre nesrećnog slučaja, nastavljamo dalje. Do tada, pozdravljaju vas hrabri pirati Edward i Vlada. Arrivederci. I da ostanete uz FSKP za... Turn into a mast. That's a lie, that's a lie.